I pozdrav svima. Danas radimo novu sobu pod nazivom Breakout the Cage. Soba je ocenjena kao laka. Postoje samo 3 zadatka koja treba da rešimo. Tako da možemo da krenemo i plojevat ćemo mašinu. Za to vreme ćemo se povezati. Da vidimo da li je mašina uspešno podignuta. Pingovat ćemo. Još uvek nije, sačekat ćemo još malo. I evo nas, mašina se podigla. Možemo krenuti. Odradit ćemo Nmap enumeraciju. Ipak ćemo morati još malo da sačekamo. Iz rezultata Nmapa vidimo da su otvorena 3 porta, FTP, SSH i HTTP. Možemo prvo otići na web server da vidimo šta se tamo nalazi. Ok, tu je Nicolas Cage, neki dnevnik. Da vidimo page source. Ništa zanimljivo. Da vidimo robots. Ništa zanimljivo. Dobro. Pustit ćemo onda GoBustera da radi u pozadini. A za to vreme, hajde da proverimo, pošto piše da je dozvoljen anonymous login u FTP-u, pa ćemo to da proverimo. FTP, adresa, za ime ćemo staviti anonymous. I za password takođe. I vidimo da smo ulogovani, ls, postoji file, preuzet ćemo taj file, dead tasks, probat ćemo da promenimo direktorijum, kaže da je uspešno, ali nije, mislim tu smo, ne možemo nigde odavde više da se pomerimo, tako da ćemo izaći. Da vidimo šta je to, vidimo da je neka šifrirana poruka. Pa možemo probati da odradimo neke transformacije, da imamo da li ćemo dobiti nešto, mada mi ne izgleda kao base, bilo koji base u stvari. Ali probat ćemo. Ovde izgleda kao da jeste base64, s tim što su slova verovatno shiftovana. Da. Prekopirat ćemo ovo i probat ćemo sa Cypherom. Inače, šta je Cypher? Cypher je u stvari u kriptografiji algoritam koji služi za enkripciju, odnosno dekripciju. 2 najpoznatija su Cezar i Vinger. Vinger je dosta složeniji od Cezarovog zato što on u svojoj suštini koristi niz isprepletanih Cezarovih Cyphera da bi bio što komplikovaniji, zato što samo korišćenje Cezarovog Cyphera uopšte nije bezbedno, zato što predstavlja samo
prosto shiftovanje slova u neka druga slova i lako se razbija, dok je Vinger dosta složeniji. Pardon. Probat ćemo sa Cezarovim cipherom. Nismo ništa dobili. Da, ono što je karakteristično za Vingerov cipher jeste da vam je potreban ključ da biste dekodirali nešto. Ukoliko nemate, može samo da brute forca nešto nasumično, a vjerojatno vrlo je mala vjerojatnoća da će uspjeti u stvari nešto da nađe sa brute forceom. Da, ovdje nama vjerovatno treba ključ, tako da ćemo za sad ovdje malo da pričekamo, da vidimo da li ćemo dobiti nešto drugo. I evo, dobili smo, imamo images, HTML, scripts i contracts, pa ajde da proverimo. HTML nema ništa. U scripts postoji nekih 5 fajlova. Ovo je neki dijalog. Ništa posebno. Mislim da nije cilj da se sve pročita da bi se našao neki trag. Da. Ostalo nam je još contracts. I ovdje ne vidimo ništa. Da, ovdje nema ništa. Pa dobro. Možemo sačekati još malo da vidimo da li ćemo dobiti još nešto iz GoBustera. I dobili smo nov Directorium Auditions. Potražit ćemo i tu da vidimo da li tu ima nešto. I vidimo neki mp3 file. Dobro. Poslušat ćemo. Vidimo da postoje neke smetnje. Sačuvat ćemo ovaj audio. Ajde, sačuvat ćemo home. Sačuvat ćemo ga tu pa ćemo vidjeti. Vjerovatno te smetnje u stvari predstavljaju nešto što bi trebali da pogledamo. Neka i dalje radi GoBuster. Otvorit ćemo ovaj file preko Audacity-a, ja bar koristim Audacity za neke analize zvučnih fajlova. Dobro, i evo nas. Ajde ponovo da poslušamo, verovatno je ovo deo koje su smetnje. Dobro, pogledat ćemo kao spektrogram i ovaj deo ćemo zoomirati i vidimo neku poruku. Ovo izgleda kao, da, ovo izgleda kao neka šifra.
Dobro, prvo piše nameless, ovo drugo je verovatno tu, ali ajde da vidimo. Koristit ćemo Vinger Cipher, a šifra će biti nameless tu. Ne, nismo dobro kliknuli. I da, evo ga. Ovo je verovatno ta šifra koja nam treba, to ćemo zabeležiti. Ovo nam više ne treba. Dobro, da vidimo da li je GoBuster još nešto pronašao, ništa zanimljivo. Ovo su verovatno kredencijali za SSH, pošto smo ova ostala dva porta pregledali, tako da možemo probati SSH, samo da vidimo username, ovo je password od njegovog sina, samo da vidimo kako se zove, Weston, dobro, znači Weston, adresa, yes, i šifra. I evo, uspješno smo se ulogovali. Nema ništa. Dobro. Udaljit ćemo se jedan nivo. Vidimo da postoji i user cage. Probat ćemo da odemo u taj direktoriju. Ne možemo, dobro. Probat ćemo da možemo kao sudo da uradimo. Kaže da može da pokrenemo user bin bees. Ajde da vidimo šta je to. Dobro, to je neka skripta. Ok, kao sudo. Ovo bi moglo da radi ukoliko imamo permisije da promenimo. To jest da pišemo u ovaj fajl. Nemamo permisije, tako da za sad ovo otpada. Vidimo da smo, dobro, nalazimo se u grupi cage, dobro. Ajde da vidimo još samo koja je verzija kernela, dobro. Ništa, prebacit ćemo se u temp, napravit ćemo direktoriju pent. Da vidimo da li imamo wget, imamo, dobro. Uzet ćemo onda linpiz skriptu koja pronalazi tako, to je automatizovan način pronalaženja ili privilege escalationa ili nekih fajlova na koje mi imamo permisije, koje ne bi trebali da imamo permisije ili tako neke ostale nedostatke. Tako da ćemo da prebacimo to na mašinu žrtve i pokrenemo pa da vidimo da li će nam raditi nešto korisno. Dobro. Vidimo da nešto ne radi. I evo, posle nekog vremena uspeo sam da nekako dođem do te skripte. Kopirat ćemo adresu. Kao što vidimo, postoji da neko nam šalje poruke. To se radi preko jednog binarija koji se zove vol. On na neki vremenski period
može se podesiti da čita iz nekog fajla ili nešto drugo i onda svim korisnicima koji su ulogovani šalje određene poruke. Izgleda kao da ga šalje Cage, tako da ćemo vjerovatno će to biti naš put ka privilege escalationu, ali vidjet ćemo. Ajde onda odradit ćemo na dobro poznat način, kopirat ćemo sve. Malo sačekamo, evo ga, sačuvamo, napravimo server, port 8000, odemo ovdje, ovo ćemo da prekinemo i onda ćemo odraditi wget, treba nam samo naša IP adresa. Dobro. Port 8000 /linpiz.sh. Ne, nismo dobro prekopirali adresu. Ili možda i jesmo. Port 8000 linpiz, to je u redu. Da, izgleda da smo sve dobro uradili, ali... Pogrešno sam kopirao, nije ta adresa, nego je ova adresa. Izvinjavam se. Dobro. I pokrenut ćemo je. Ovdje vidimo legendu kako i šta treba tretirati, znači ako je crveno ili ako je plavo, zeleno, postoji legenda šta i kako treba tretirati. Pa da krenemo onda od početka. Ovo je disk usage, dobro. Promenljive, ništa zanimljivo. Procesi, permisije, dobro. Cron tab, nema nikakvih. Dobro. Ovo smo vidjeli. Dobro, dobro. Vidimo da postoji nešto u grupi Cage, a mi znamo da mi možemo da vidimo fajlove u grupi Cage. Dobro, ovo vredi pogledati. I koliko, ajde prekinet ćemo, mislim da nema ništa drugo korisno. Ajde da vidimo.
Nema ništa. Aha. Ovo je file, ajde da ga ispišemo. I da vidimo da je to u stvari ono što se ispisuje kao poruka. I vidimo da imamo permisije da pišemo tu, odlično. Ništa, onda ćemo uraditi i ubaciti reverse shell. Nećemo ovdje, ovo ćemo da zatvorimo. Nego ćemo ovdje. Ubacit ćemo jednostavno netcat skriptu, to jest komandu. Ubacit ćemo još hakovan, ovo ćemo kopirati i ubaciti u quotes, s tim što ovdje moramo, ovo nam više ne treba, moramo pustiti netcat da radi. Stavit ćemo port 4444. Uzet ćemo našu adresu, ovdje izmijeniti i port. Samo još jednom da provjerim da li je to. 8326 jeste. Quotes. Ubacit ćemo, ako ispišemo quotes, vidimo da upravo to postoji. Trebalo bi sad, evo upravo se ispisalo hakovan i dobili smo reverse shell. Napravit ćemo malo bolji shell. Dobro, vidimo neka dva foldera, ići ćemo u email, backup, ispisat ćemo da vidimo šta se tu nalazi. Dobro, neka poruka, da vidimo da li je to i dalje, jeste. Dobro, ispisat ćemo i treću. Dobro, ovdje vidimo da opet imamo neku kao šifru. I vidimo neku poruku ispod toga gdje se kaže da je neko opsednut sa njegovim licem. I vidimo da se ovo lice ističe i ponavlja dosta puta, tako da je ovo verovatno Vinger cipher ponovo sa šifrom, nisam dobro kopirao, sa šifrom face. Da. Probat ćemo da vidimo da li je ovo možda passworda suda. Ne, dobro. Probat ćemo, zatvorio sam, odlično. Moramo samo ovo sačekati da se ponovo učita. I ponovo da se ispiše poruka. Poruka se ponovo ispisala. Dobili smo shell. Ajde samo da vidimo da li još nešto postoji. Vidimo da postoji SSH, možda su tu ključevi. Jesu, ispisat ćemo privatni ključ. Dobro, kopirat ćemo ovaj privatni ključ. Tako da ćemo vjerojatno moći da se ulogujemo u SSH, ali sa nekim normalnim shellom.
sada je Cage, treba nam samo adresa, imamo još 24 minuta. I da, sad smo u normalnom shellu. Znači, probat ćemo da promenimo na roota sa ovim passwordom koji smo dobili. I uspjeli smo. Sad smo root, da. Promenit ćemo direktorijum u root. Imamo email backup. Idemo tamo. 2 emaila, ispisat ćemo prvi. Dobro. Ispisat ćemo drugi. I dobili smo root flag, ali se ne sjećam da smo dobili user flag. Ništa nismo napisali, odlično. Ovo je root flag. Ajde da se vratimo. Ovo nismo ni pogledali. Aha, evo ga. Ovo je verovatno user flag, a ono root flag. I još nam je ostala šifra od Winstona. Westona u stvari. Mislim da smo nju zabeležili negde. Čini mi se. Jesmo, ovo bi trebalo da bude šifra. Hajde da vidimo. Da. Da. I da. I to bi bilo to. Soba nije toliko teška, ali dosta zanimljiva. Zahteva neko poznavanje kriptografskih algoritama i to bi bilo to.